teta Vesna je jedna osoba koja svima dopušta da do nje dođu. Znači, nije ništa specijalno tu. Možete da pokucate na vrata, da uđete. Dobar dan, teta Vesna, kako ste? Izvinite što sam došao. Možemo li da popričamo o nečemu, naravno. Naša direktorka je veoma dobra direktorka i ponosim se što imamo takvu direktorku. Ona, pored toga što se pobrinula da naša škola blista, da je uredna, da je čista, da je u našoj školi najprvoklasnije obrazovanje, ona može da se spusti na nivo dece, da razgovara s njima i da im pomogne ako je to kad god potrebno. Direktorka, pa ovako ne mogu da kažem dobra, jer nije to ono što treba, zato što mislim da se njena dobrota ne ogleda u tome da li ima razumevanje za nas i ne, nego u tome što je ona stvorila do sad za nas. Pa ja mislim da je ona dobra i ona dozvoljava svakome da priča s njom i tako. Jel imaš nešto da je zameriš? Ne. Direktorka nam je školu sredila, što znači da u školu možemo da dolazimo kao u svoju kuću. Direktorka je jedna žena s kojoj možemo najnormalnije da pričamo. Ko da pričamo sa drugom ili drugaricom. Znači, žena sa kojom možemo da, koje možemo da se otvorimo, da kažemo što nam ne odgovara, što nam odgovara. On je uvek tu za nas. Imala sam nekoliko puta da samo kucnem, uđem, dobar dan, izvinite što vas prekidam. Morali bi nešto porazgovaram sa vama. Ona je tu da sasluša sve naše ideje, sve naše nevolje. Uisto, od kad je ona došla, jednostavno škola se potpuno promenila. Škola je postala na višem nivou, na višem stupnju. To je žena, u stvari, koja je zaslužna za naše obrazovanje do sada i za ovu školu što ovoliko blista, u stvari. Pa ja mislim da je ona jedna osoba s kojom možeš otvoreno da razgovaraš kad god hoćeš, kao što su svi moji prethodni drugari rekli. I ja mislim, i po meni je ona jedna od onih retkih osoba kojima se ja divim iz škole. Da li ti znaš da je direktorka tvoja završila glumu? Ne. Nikada nisi to čula? Ne. Da li ti deluje kao glumica? Pa ne baš. Deluje mi kao direktorka i profesor francuskog. Ne možeš da je zamisliš kao glumicu? Pa mogu. A zašto možeš? Ja mogu svakoga da zamislim kao glumica. Recimo i vas. Da, draga mala Sofija, ne samo što me možeš zamisliti, nego svi to mi pomalo i jesmo, jer kako bismo inače opstali u ovom životu koji je veoma često i surov. Oni koji su gledali našu prethodnu emisiju znaju da smo u goste pozvali direktorku osnovne škole Vladislav Ribnikar, o kojoj smo čuli šta misle njeni đaci, i gospođa Vesna Fila se ljubazno odazvala našem pozivu. Vesna, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, hvala. Čuli ste šta o vama misle deca? Kako vas je osjećanje obuzelo? Pa verovatno ste to videli i na mom licu, bila sam ovako rastopljena od miline. Pa to je jedno osjećanje koje vas drži na ovom poslu, znate. Zbog tog osjećanja u stvari i radim ovo što radim. Deca su jedna neprekidna inspiracija, jedan izvor, jedno vrelo novoga, lepog, mladog, poštenog, čestitog, čednog. I to me drži. Oni su rekli šta misle o vama, a šta vi mislite o njima? Mi smo zaista imali priliku da uživamo u prošloj emisiji. Bilo bi lepo da su mnogi gledalci to videli. Znate, bilo bi neskromno reći, ali ja kao direktor škole mislim da su svi lepi, pametni i dobri. Odnosno da deca to jesu. Ona su mnogo bolja od nas i to je dobro. Oni, moji đaci, uvek kažem moji đaci, uslovno me shvatite, govorim o skoro 2000 dece. To su deca koja školu doživljavaju, videli ste i sami, kao nešto svoje, svoj kutak, pripadaju joj. U njemu nalaze, pretpostavljam, jednu toplinu, jednu sigurnost i zaštitu koju možda nemaju kad prekorače školski prag. Ali svakako nemaju iluziju. Nemaju iluziju te škole, nego zaista realna je, postoji, njihova je, oni su u njoj. Oduševljena sam bila, pre svega vi ste zaista, ja ne znam kako ste ih otkrili, ali otkrili ste decu koja su različita i po sklonostima,
i po porodičnoj nekoj situaciji, možda i materijalno i tako dalje. Znači, potpuno su različiti, ali zanimljivo je da svi lepo misle o školi i o svojim drugovima. Čini mi se da je to cilj jednog obrazovanja, pre svega vaspitanja, obrazovanje dođe posle. Ja ne znam koliko ima direktorki u našem gradu, u svakom slučaju, pretpostavljamo, to nije baš tako lak posao. Međutim, vi ste pre nego što ste postali direktorka zapravo bili učionici punih 17 godina kao profesor francuskog jezika. Da. A kakva je razlika između tog rada i ovog sada? Velika je razlika. Znate, učionica, to vam je jedan prostor, jedan svet koji vi sami napravite. Ako ste dobar profesor, ako ste dobar pedagog, ako volite to što radite, onda imate svojih 30-35 učenika ispred sebe. Vi ste apsolutni dirigent, deca vas prate ili vas povuku, onda vi pratite decu. Znači, to je ona pedagoška subjekat, objekat i tako dalje. Međutim, kada izađete iz te učionice, koja je zapravo najlepši deo posla u pedagogiji, znači, odreknete se dnevnika na neko vreme, jer ja ne smatram da sam po profesiji direktor. Ja sam samo sada u funkciji direktora. Moja profesija je profesora, naravno. Sada, vi ste već punih 4 godine i ponovo ste nominovani, ili tako? Jesam, nominovana sam i drago mi je što se to dogodilo da bih završila neke projekte koje sam započela, jer je 4 godine ipak bilo neko kratko vreme, a i neko loše vreme za realizaciju projekata. No, o tome ću vam posle pričati. Sada vam pričam o tome kako je to izgledalo kada sam ja ostavila dnevnik, jedno odelenje u kome sam bila razredni starešina i postala direktor škole. Dakle, prvo je trebalo preboleti jednu emocionalnu, jedan raskid sa mojim odelenjem. Oni su bili jako ljuti na mene. 2 meseca nisu govorili sa mnom. To odelenje koje je otišlo, da, vrlo su ozbiljno bili ljuti, što sam ih ostavila misleći da je u pitanju napredovanje u karijeri, što su mi otvoreno i rekli. Ali kasnije su shvatili da je moja ideja bila da se u toj školi napravi nešto, ako ikako moguće, uz pomoć naravno jedne stručne ekipe ljudi, za svu decu, ne samo za jedno odelenje u kome sam ja ili u kome neki drugi kolega, nego baš za svu decu te škole. I kasnije su razumeli. A meni je bilo jako teško u početku, znate, bilo bi jako prepotentno reći, sve sam znala, naprotiv, ništa nisam znala. Kad ste vi u učionici, vas ne interesuje ko će vam nabaviti sjelice, krede, sunđere i tako dalje. Kada ste direktor škole, vi morate sve to omogućiti drugima. Da li vi mislite da postoji neka definicija danas direktora škole? Da li je to izvodljivo? Ja je ne poznajem. Pokušavaju stručnjaci i ljudi koji se bave menadžmentom da je daju definicija direktor škole. Za mene, naravno, pratila sam ja te knjige koje izlaze, recimo Učiteljski fakultet redovno objavlja jedan časopis Direktor, u kome kada biste pročitali, kada biste se pridržavali onoga što piše, vi treba da radite 48 sati od 24 moguća i da pritom uopšte ne znate šta ste uradili. Dakle, direktor škole, to je nešto po meni što predstavlja nekakvu vrhunsku režiju. Vi ste reditelj. Vi sve organizujete, vi sve napravite. Naravno, glumci dobiju aplauz i cveće na kraju, a vi nešto drhtite iza scene da sve dobro protekne, tako iz godine u godinu. Mislim da je to, recimo, najbliža, ne definicija, nego jednostavno osjećanje moje, radeći taj posao. I naravno, radim jedan muški posao, to moram da naglasim. Čim ste pomenuli, izvinite, režiju, glumu, čuli smo od male Sofije Perović, ona nije uopšte znala da ste vi diplomirana glumica, što je prilično zanimljivo, bez obzira što se vi tako smeškate, da neko ko je krenuo na glumu zapravo završi kao nastavnik, odnosno direktor. Kako se to dogodilo? Kako ste prestali da budete glumica u stvari? Nisam prestala, ja sve to vreme radim. Nisam prestala, ja sam imam drugu publiku. Evo, jednostavno, to je bila jedna, znate, bilo bi sada neiskreno reći, ja sam se spremala od malena da budem profesor, da budem učiteljica ili profesor. Ima naravno dece koje to žele od malena. Meni su neke druge stvari bile u glavi, te tako je gluma bilo moje neko opredeljenje. Završila sam pozorišnu akademiju, oce glume. I onda su, znate, život vas povuče na neku drugu stranu. Kada sam se zaposlila u prosveti, naravno, paralelno sam filološki fakultet, morala sam imati diplomu da bih mogla da radim kao profesor. Onda kada sam ušla u školu i kada
je to tako krenulo vrlo spontano i neobavezno sa moje strane. Onda su vas deca inspirisala, onda je to postala jedna moja prava vokacija, moram priznati. Sve vreme sam negde tu glumu primenjivala i u učionici, i van nje. Znate sad, recimo, lepo je reći da puno mojih đaka je otišlo posle i na režiju, na glumu, da sam na neki način možda uticala, neku klicu od malena sam im ubacila. Pa međutim, ne znam da ste baš odgovorili na moje pitanje, zbog čega ste ostavili glumu? Zbog ljubavi uvek. Pa uvek je ljubav u osnovi svaka važna odluka. Jeste, i stvaralaštva, uopšte i stvaranja. I ljubav samo može da stvori, ne može ništa da sruši, jel tako? Pa tako, jednostavno sam se opredelila za jedan porodični život i mislila da ne mogu da spojim glumu sa tim nekakvim viđenjem svoje života u porodici i organizacijom jedne porodice. I onda, pošto sam imala, kako kažu, alternativnu varijantu, onda sam otišla u profesuru, odnosno u prosvetu. Kažem vam opet slučajno, ali lepo. Dobro je što se to dogodilo. Jel vama neće smetati ukoliko ja kažem da je vaš suprug naš poznati advokat? Bože, sačuvaj, ja to uvek kažem. Toma Fila. Kako on gleda na ovo što sada radite? Pa, malo je reći da me podržava. On jednostavno uživa u tome što ja radim. Vrlo je slično njegovoj profesiji. Znate, advokatura je slična prosveti. Naravno, ljudi to ne vide tek tako na prvi pogled, ali kada se malo napravi ta jedno poređenje, jedna analiza, vi isto tako u advokaturi imate publiku, to vam je sud, recimo, porota i tako dalje. Sad ja se baš ne razumem tačno u taj njihov sudski prosvedaj, ali to je to. Zatim imate obuku mladih, u kancelariji moga muža je puno mladih pripravnika i tako godinama i decenijama prolaze kroz kancelariju, znači stiču jedno obrazovanje profesionalno. A zatim imate još nešto što je vrlo blisko, a to je jedna humanost. I jedna i druga profesija podrazumeva jednu izuzetnu humanost, jednu izuzetnu dobrotu i dobru volju. Ne možete raditi ni jedan i drugi posao ako to ne volite i nemate tu, eto, taj preduslov, recimo. Vi ste putovali puno po inostranstvu, čak ste tamo i živeli. Kakve su vaše iskustva? Vi ste otišli kad ste bili vrlo mali, je li tako? Da, sa roditeljima. Moje iskustva, pa školovala sam se u francuskim školama, u jednoj jezuitskoj, jednom internatu, katoličkom, jezuitskom, tako je to bilo u tom trenutku, da bi posle prešlo u francuski licej, Descartes, koji je isto tako bio zapravo identičan onom liceju koji postoji u Parizu. Šta da vam kažem, to obrazovanje je moglo na momente da bude jako bolno, odnosno taj razvojni jedan proces, ali sada kada se vratim, shvatam da je sve imalo svoju funkciju. Da, strogost i ta rigidnost je imala svoju funkciju i naročito da su deca u francuskim školama, sad govorim konkretno o liceju, imala mogućnosti da se ispolje sa svim svojim afinitetima u određenoj oblasti. Znači, stimulisana su bila izuzetno. Da li ste nadareni za literaturu, za sport ili muziku, svakako su vas pronašli, našli su vas i stimulisali. Dakle, vi imate zaista priliku da napravite jednu paralelu sa danas našim školstvom. Pa šta mislite, gde se nalazi naše školstvo, naše prosvete? Vidite, sad ovo će zvučati kao jeres, ali ja sve najbolje mislim o našem školstvu. Ja mislim da je naše školstvo i uopšte obrazovni proces izuzetno kvalitetan i dobar. Mi imamo jednu drugu manu na ovim prostorima, a ta mana je što s vremena na vreme ne pokušamo da u malim, sitnim segmentima promenimo ono što ne funkcioniše. Znači, ne radikalno? Ne radikalno. Radikalno, čini mi se, znate, opet je u našem mentalitetu. Mi to tako volimo s vremena na vreme u nekim istorijskim epohama da sve srušimo što je bilo pre toga, sve to nije valjalo, idemo sada iz početka, radimo nešto novo. Ne, svako vreme, svaka epoha, svaki razvojni proces je imao svojih pozitivnih osobina. Te tako i naša prosveta, odnosno razvojni proces za ovih 50 godina, recimo, od drugog rata na ovamo, je imao svojih pozitivnih elemenata. Sve reforme koje su rađene, recimo ona čuvena usmerenog obrazovanja, je dovela do katastrofičnih rezultata. Zato što je radikalno rađena. Niko nije segmentarno
proverio prvo na jednom uzorku, na jednom eksperimentu, znači uzorak jedan, pratiti 4 godine, imati kontrolnu grupu, pa uporediti i reći ovo uspeva, ovo može, ovo je dobro i tako dalje. Međutim, mi smo tako lepo celu generaciju sredili. E sada, ja sam za segmentarne, znači neke promene. Osloboditi faktografije, osloboditi nekih naslaga naše programe, programske sadržaje. Dati im, i to vrlo pažljivo, vrlo stručno po grupama predmeta, i dati im, znači, onu suštinsku razvojnu liniju koju sve vreme imamo. Ne treba izmišljati, ona postoji. Naravno, preuzeti iz drugih metodologija, govorimo o zapadu konkretno i istoku, ako hoćete, preuzeti ono najbolje, primenljivo na našem prostoru. Znate, vi ne možete presaditi biljku na tlo koje ne odgovara. Prema tome, moramo razmišljati i o nama, o našoj deci pre svega. Vi ste verovatno, s obzirom da ste već 4 godine u ovoj školi, dosta toga izmenili. Evo, već deca kažu, škola blista, ima dosta novina. Šta ste sve uradili? Uradili smo svi zajedno zato što je nemoguće raditi sam. I ja veoma verujem u timski rad i verujem da u proverene timove stručnjaka. I verujem da mora da postoji šef, znate, jer taj šef jednu ideju treba da obrazloži svom timu i da taj tim shvati šta se hoće i da krene u realizaciju. Mislim da posao direktora danas podrazumeva dve stvari. Prvo, osnovu materijalnu, odnosno osnovne uslove za rad koji će biti, koji ne koštaju mnogo. Kao što je čista škola, očistiti školu, to ne košta mnogo. To je samo dobra volja. Znači, jedna higijena vrhunska, ali sad tu postoji nešto kada vam je zapuštena škola, kada je zgrada već bila u jednom stanju koje je tražilo detaljno renoviranje, e, onda treba puno para da biste te osnovne uslove napravili. Kad napravite osnovne uslove za rad, vi kao direktor škole i taj tim ljudi koji radi, dakle, te pomoćne službe i sekretarijati računovodstva, onda tražite ono što se zove nadgradnja, a to je kvalitet predavanja nastavnog procesa. Ko je vama sve pomogao? Pa, meni su pomogli, prvo kad sam postala direktor škole, znate, ipak taj, kažem vam, jedan iskorak iz učionice u kancelariju, bi bio za mene još teži da nisam imala pomoćnika, vrlo iskusnog čoveka koji je godinama bio direktor, on je na tom mestu i bio kad sam ja postala, i koji mi je puno pomogao krajnje preciznim, matematičkim savetima oko funkcionisanja, znate, administracije, ne znam, izračunavanja kadra. Ja to i dan danas ne umem tačno da izračunam. To rade stručnjaci. Zatim, psihopedagoška služba. Psiholog i pedagog izuzetno važni u školama. Naravno, nastavni kadar dobar, pomoćno osoblje vredno i onda krene. Vi ste čak jednom rekli da ste vi zapravo kao direktorka čitavog kvarta, stalno vam se obraćaju čak i susedi sa problemima. Šta se sve dešava oko škole? Pa da vam kažem, jednom prilikom sam ja tu i tako malo, već više je bilo dosta. I onda sam rekla komšiluku, pa sam ja direktorka i vaša celog kvarta ovog Vračarskog ili samo škole. Pa evo što se dešava. Komšije u kvartu gde je škola postavljena između dve ulice, znači iznad 3. gimnazije. Ponekad se žale na našu decu, ne znam, razbili im prozor, žvrljaju po zidovima i tako dalje. Sve to stoji, to su deca i to se dešava. Dobro, mi onda te prozore sređujemo, plaćamo. Decu smo navikli da uvek priznaju i da svaka greška mora da se plati. Sve što je u domenu materijalnog, to možemo da regulišemo. A zatim, onda počinju sada molbe. Jao, direktorka, vama se sređuje fasada, ajte ubacite i naše dve zgrade sa strane da se i nama sredi. Znate, tako da u tom smislu smatram da mora da postoji to prožimanje, nije škola pusto ostrvo. Međutim, mi smo zaista stekli utisak da su gotovo sva deca u vašoj školi posebno darovite. Kako se to dogodilo? Jer svi hrle u tu školu. Pa lepo je čuti ako svi hrle u tu školu. Znate, ja mislim da elitizam mora da postoji. Samo moramo definisati kakav elitizam. Da li je elitizam u materijalnom ili u duhovnom smislu. Ja sam naravno za onaj drugi. Ta škola je pruža deci. Mi primamo decu sa cele teritorije grada.
ali naravno deca koja su na onoj teritoriji koja je administrativno vezana za školu imaju prioritet. Oni su svakako u našoj školi, bez obzira da li su nadareni ili ne. Ali svako dete jeste darovito za nešto. Samo je mukotrpan proces, vrlo strpljiv, otkriti to. Dakle, u našu školu dolaze deca iz cele teritorije grada da bi učila francuski, koji je prioritetan, to ste već čuli od naših đaka, ali i da bi bilo u toj školi u kojoj se daje jedan određen kvalitet nastave i tih takozvanih vannastavnih aktivnosti. Što se tiče kvaliteta i elitizma, kada ste ga pomenuli, da li to što vi sigurno ste materijalno obezbeđeni, dakle nemate tih problema, to ima svojih prednosti, znači možete potpuno da se posvetite od sveg srca ovome što radite, ili to možda nema nikakve veze? Pa znate kako je na ovim prostorima, to je jeres, biti dobro materijalno situiran i raditi posao od jutra do večeri, neki posao koji volite. Naš svet je sklon uvek razmišljenju pa šta će to njoj. Ali ima naravno mnogo dobrih ljudi koji su shvatili šta će to meni, a meni treba to zato što sam vrlo emocionalno vezana za tu školu, jer sam u njoj učila, pošla sam u prvi razred osnovne baš u toj školi. I njoj predavali? U njoj predavala, evo sad je direktor, što bi rekao moj suprug, kaže nisam još sreo nekoga ko kaže će se penzionisati u osnovnoj školi u kojoj je krenula. Dakle, to je ono što me vezuje za tu školu i mislim da taj materijalni status, koji naravno nikako mi prosveta nije obezbedila, mi daje odrešene ruke i neku možda prevaziđenu sujetu, znate. Jer ja kad odem i zamolim nešto za školu, a ja to vrlo otvoreno radim, bili su komentari ranije, znate, eto, prosjači za školu i tako da. Mene to nije dodirivalo jer u suštini nemam identifikacije. Ja sam samo direktor škole koji ide da traži za jednu školu za decu. I nemam nikakvu prepreku. Ja ću stvarno potražiti od svakoga kad se radi o deci. Mislim da svako mora da shvati da je to prva stvar koju treba u životu da uradi, da pomogne detetu. Napravit ćemo jednu malu pauzu da čujemo ponovo jedan delić iz prethodne emisije gde učenici vaše škole govore o svojim nastavnicima i o tome kakav bi trebalo da bude idealan nastavnik. Da čujemo. Vrlo je bitno da nastavnik bude jedna ličnost ovako stabilna, tako da njegov, da bude u mogućnosti da kad uđe u učionicu sve svoje brige ostavi van te učionice i da jednostavno uđe posvećen nama, posvećen deci koja treba još mnogo da uče od njega. Šta misliš o nastavnicima u ovoj školi? Pa, dobar nastavnik po meni treba da ima razumevanje prema detetu. Treba da nekad i da dopusti detetu da se igra, da priča sa drugom i tako, ali da ne bude nekako opasan i da kaže da se dere na dete, da dopusti detetu da popričaju, da razgovaraju. Volim da nastavnik bude dovoljno jaka ličnost ili da bude autoritet, tako da na času bude mir. Jer vrlo često se desi da nakon 15-20 minuta časa to jednostavno popusti koncentracija i svi počinju da nešto drugo rade. Mnogo volim svoju učiteljicu. To je baš onako prava ljubav, jel? Pa da. Ona je dobra prema nama, isto kao i madam. A šta to znači dobra? Jer ume da bude i stroga? Pa ponekad prema pojedinim učenicima koji ne slušaju, ne trude se, ali ipak to se sve dovede u red. Ima nastavnika koji jednostavno ne da ne mogu da ostvare kontakt sa učenikom, već ne znam, kao da ne dozvoljavaju da im se dete toliko približi, jer se plaše da ako se dete približi da će potpuno omekšati i da će izgubiti kontrolu nad decom. Ali naravno ima i nastavnika kojima sve može da se kaže. Koji su na neki način nisu toliko strogi. Znači, na nastavama je i tekako šaputanje i pričanje. Tako. A ja mislim da su oni dovoljno dobri, da ne trebam sad da ih kritikujem, ali ima loših nastavnika. Mislim, ne loših. Ima nastavnika koji recimo nemaju baš dovoljno razumevanja prema deci. Oni možda očekuju da mi budemo mnogo zreliji nego što jesmo. I ne shvataju taj naš prelazni uzrast.
ali to je retko. Ne mogu da kažem da su takvi nastavnici svi. Nastavnici su veoma dobri i razumni prema nama, ali ima i oni koji nemaju baš dovoljno razumevanja. Vesna, imali ste prilike evo i sada, a i tokom prošle emisije da čujete šta sve vaši đaci misle o nastavnicima. Ima posebnih osobina koje se stalno ističu i da li ste vi bili upoznati sa tim kako oni razmišljaju o vašem osoblju? Jesam, jesam. A da slobodno razmišljaju da je u suštini dobar nastavni kadar je i ova vaša emisija dokaz je to što oni slobodno govore. Nemaju neku prepreku i strah da izgovore svoje mišljenje. Što znači da ipak u većini slučajeva su nastavnici ti koji razumeju njihovu potrebu za izražavanjem svog mišljenja. Mogu vam reći da osnovna osobina koju traže, a na kraju svi mi to tražimo među ljudima, to je ličnost, personality. Moraju biti autoritet. Kad oni kažu autoritet, to sve obuhvata. Autoritet je za njih, oni to umeju i meni da kažu. Znate, vi ste žena od autoriteta. Kad to izgovore, ja znam da podrazumevaju sve ono što je pozitivno kod čoveka. Da je ličnost, da ume da kaže svoje mišljenje, da ume da razume, da prihvati tuđe mišljenje, da i na pravi način. Mnogo je autoriteta u prosveti, u našoj školi ih ima. Naravno, ima i onih drugih. Šta je sada tu, recimo, izlaz iz takve jedne situacije u kojoj mi tačno znamo kakav nastavnik treba, kako nastavnik treba da izglede i deca nam to kažu, mi se dalje ne treba da komentarišemo. Treba prvo stvoriti jednu materijalnu osnovu da biste dobili takve ljude, te najbolje u školama. Što je sad, naravno, u našoj zemlji najveći problem i vi to i tekako osjećate. Tako je. To je najveći problem. I taj problem će biti sve veći i veći. Jer prosveta nigde u svetu nije dobro plaćena. Zaista nigde. Nijedan čovek na zapadu ili žena se ne odlučuju za rad u prosveti zato da bi se obogatili. Ali svi imaju egzistencijalnu organizaciju sasvim dovoljno, odnosno taj minimum, da žive sasvim normalno u građanskim nekim parametrima. Kod nas je to nešto što ozbiljno mora da se razmotri i to vrlo brzo. To je naravno posebna tema. Ono što sam ja primetila, boraveći više puta u vašoj školi, to je da vi mnogo učenika poznajete, dakle, čak ih zovete po imenu, oni slobodno zaista dolaze kod vas i vrlo često sa njima razgovarate, čak im i pomažete. Ja sam imala priliku da prisustvujem situaciji gde jedan dečko nije spremio dobro francuski jezik i vi ste se ponudili da mu pomognete sledeći put. Pa kako se uspostavlja ta bliskost, a takođe vi zadržavate autoritet o kojem smo malo čas pričali? Ono što je bilo bitno, to je taj moj boravak u učionici od 17 godina. Ja sam navikla i nisam zaboravila. Jedino čega sam se strašno čuvala kad sam postala direktor škole, to je da ne prekinem tu nit između sebe i dece. A da istovremeno, kada ja krenem hodnikom, a oni naravno prave nered, čujete kako kroz hodnik ide ono fila, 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 ulazi u učionicu, bog zna kako. Što je dobro, to mi odgovara, jer znači da ipak postoji nekakva norma koju moraju ispoštovati. A ja sam uvek tu za njih, naravno pedagog i psiholog, pod broj jedan, da ne govorim o raznim starešinama i učiteljima koji su svakodnevno u kontaktu. Tu sam za njih da im razrešim situacije za koje nećete verovati da ih deca uopšte doživljavaju na takav način. To su situacije počev od materijalnih, preko emocionalnih, do situacija koje su krajnje operativne dnevne. Mislim da je to dobro i mislim da je to ono što je suština mog posla. Jer biti direktor škole, škola ne bi postojala bez dece. Znači, osnovno je sa tom decom imati pravi kontakt. Kad kažete deca, ima oko 2000 đaka i duplo roditelja, je li tako? Jeste. Kakav je vaš kontakt sa roditeljima? Da li oni dolaze kod vas i da li uopšte imate želju sa njima da razgovarate? Sa roditeljima imam manju želju da razgovaram nego sa decom, jer deca su iskrena. Roditelj instinktivno, nesvesno, u najboljoj nameri pravi grešku koju posle pokuša da maskira nepravim razlozima. Deca ne. Deca će vam otvoreno reći. Tačno kakva je situacija, naravno ako imaju poverenje u vas, poverenje ne smete nikada izneveriti. Ono što obećate ne smete nikada prekršiti. I deca vam to sve ispričaju. Roditelji su ovakvi
i onakvi. Ima mnogo dobrih ljudi, mnogo humanih ljudi. Ovim vremenima nama su roditelji pomogli da škola stane na svoje noge. Dakle, govorim o uslovima rada. Velike firme na čelu kojih su bili roditelji naših učenika koje su ušle i pomogle. Maksimalno su pomogli. Dakle, ima mnogo humanih ljudi. Pomognu na bilo koji način. Naravno, ima i onih drugih. Sa tim drugim ne volim da razgovaram ili sam vrlo kratka. Nekada sam i oštra. Znate, morate pokazati da postoji i direktor škole koji ne može istolerisati svakako ponašanje. Kažem vam, deca su sjajna. I deca, imali smo prilike da to čujemo u prošloj emisiji, i tekako umeju da kritikuju nastavnike, ali kada su roditelji u pitanju, tu to baš ne ide tako. Jednostavno, nemoguće je da su roditelji uvek u pravu. Oni svoje roditelje uvek pravdaju. Pa da čujemo još jednom jedan delić takođe njihovog razmišljanja o tome koliko roditelji danas imaju vremena za decu. Da li misliš da danas odrasli imaju vremena za decu? Ovo je 21. vek, na koraku smo u 21. veku. Ljudi se sve više posvećuju poslu, a ne toliko ličnim zadovoljstvima i porodici. Tako da, i ono što roditelji odvajaju vremena za decu, verujte, u današnje vremena to je puno, ali opet ni to nije nerazvijenoj dečjoj duši dovoljno, jer detetu je naravno potrebna od prve, pa ne samo do 7. godine, kao po rimskom pravu, nego od prve pa do kraja života, znači od prve do poslednje godine, ako je naravno to moguće, roditeljska ljubav. Pa ne znam, to je nešto, ja smatram da je to jedna od najvažnijih stvari koje postoje. Najvažnije je da dete raste u dobroj porodici, da ima roditeljsku ljubav i tako. Pa opiši nam tvoju porodicu. Pa ne znam, vlada jedna sloga u njoj i tako. Kako vi komunicirate među sobom? Pa vrlo lepo komuniciramo stvarno, mada nekad ovako zbog nestašluka malo teže, ali baš držimo se svi zajedno. Koliko vas ima? Petoro. Dva brata još imam. Petoro ukupno. Jel zajedno ručavate? Da, i to je isto jedna vrlo važna stvar, smatram, po nekoj tradiciji kao svi oko obroka da se okupimo nešto, naročito nedeljom i tako. Ali, na primjer, moj otac, ako ima neki ručak, ne znam, sa poslovnim partnerima i to, on dođe kući bez obzira šta tamo ima da bi došao sa nama da ruča, da svi budemo zajedno. Nije mu uopšte važno šta jede, nego važno je da smo svi tu na okupu. A mama? Takođe isto. Kući sve vreme domaćica je i provodi jako mnogo vremena sa nama. Mislim sa decom i sa mužem, dobro, ali najviše sa nama. Jel ti primećuješ da se mama i tata vole? Da, izuzetno čak. Ono, jako mi je drago zbog toga, ne pamtim kad su se nešto posvađali i tako, jako dobar odnos imaju međusobno. A reci mi, kada neko od vas ima neki problem, kako vi raspravljate o tome? Da li svi zajedno? Svi zajedno, svi zajedno. Bukvalno. Tako, svi smo, svi neke, ono, dobre odnose održavamo, tako da nema, ništa ne postoje tajne među nama uopšte, svi znaju sve. Roditelji, što sam rekao, današnje vreme, daću moj primer, nemaju toliko vremena da se bave sa mnom, ali ja njih potpuno razumem, ni u jednom momentu ih nisam krivio, niti im to rekao, znaš, mama ili tata, vi niste dovoljno sa mnom, a vidi, Janko i Marko su roditelji s njim. I u svakom momentu ja apsolutno imam razumevanje za to i ovo što ste me pitali, da, roditelji u odnosu na te njihove obaveze sasvim dovoljno poklanjaju pažnju nama. Oni imaju dovoljno vremena, može se reći. Odnosno, oni nalaze dovoljno vremena. Jer i moj mama i tata rade. Znači, ne mogu ceo dan da budu sam. I ja takođe idem pomenute škole, ali oni, koliko god mogu, su sa mnom. Upoznali smo se malo čas, pa si rekao da to kad mama je puno van kuće, to je mač sa dve oštrice. Objasni malo šta to znači. Pa to znači da moja mama, kada je tu, to je veoma lepo. Znači, ona, ako je sa mnom, uvek, svaki dan, znači ne radi, da je to stvarno lepo. Ali opet, ako radi, i ako stvara, i ako postiže, i ako je svakog dana sve bolja i bolja, sve jača i jača,
to ipak mogu da kažem, da mogu da se ponosim svojom majkom. Znači, kao što sam rekao, to je mač sa dve oštrice. Što znači jednoga dana, kada se ti budeš oženio, da malo maštamo, rekli smo, da li bi volao da imaš ženu koja je van kuće ili ženu koja sedi kod kuće i čuva svoje dece? Pa, kao što sam rekao i za svoju majku, ako moja žena bude svo vreme u kući, meni će sigurno, pošto ću i ja da radim, da olakša posao kod deteta. Međutim, ako ona radi, ako postiže, ako stvara, ako dobija ugled, ja ću moći takođe da se hvalim kako ja imam pored sebe ženu na koju mogu da se oslonim i na koju mogu da se oslonim. A da li ćeš prihvatiti da se ti baviš detetom, da ga kupaš, umivaš, pereš i tako dalje, uopšte sve to što ide uz bebu? Pa naravno, iako sam ja muško, ja mislim da je otac treba da treba da isto se ophodi prema detetu kao i majka. Zato što je njegov otac jednostavno to. Blago deci Vesna, koja, blago roditeljima, izvinite, koji imaju takvu decu, i blago vama što ih imate u ovoj školi, zaista su neverovatni. Šta vi mislite o svemu ovome što su rekli? Mislim da treba se setiti Duška Radovića. Sećate se onda kada smo svi reagovali na onaj njegov stih, počnite da tučete svoju decu kad primetite da liče na vas. Roditeljima se obraćao. Zaista, nemam, ja ponekad, jako sam svakoga dana sa decom, jako ovaj posao radim iz dana u dan i tako godinama. Ponekad ostanem potpuno van, ne samo, nije to bez teksta, nego jednostavno otkrivam u sebi neko novo osjećanje koje oni umeju da mi probude. Naprimjer, mali Filip. Zamislite vi to, ja nikad ne bih mogla da zamislim da će jedan dečak koji ipak ima samo 90 godina razmišljati na tu temu koliko je jedna žena svakim danom sve jače i jače i sve više dobije u ugledu, znate. To su današnje deca, to su savremene porodice. I uvek se naljutim kada mi neko napravi poređenje i kaže pa kao da je neko sa mnom nekada radio, odnosi se na roditelje, što bih ja sada provodio vreme sa svojim detetom. Sve zaboravljajući da smo u nekom drugom veku i da smo na pragu nekog 21. kako to popularno kažu, i da treba grabiti mnogo, mnogo vremena usput za svoje dete. A roditelji ga nemaju, jednostavno, gube se. Jel vi to osjećate u školi? Kako da ne, kako da ne. Oni pokušavaju da u nama pronađu roditelje, odnosno tu dozu komunikacije. I pohvalu traže od nas, ali i kaznu. Znate, ima nekada dete zaista traži kaznu. Ja dovedu mi kod direktora škole, znate, već uobičajene situacije dnevne, kao nemira na času, pravio nered ili ne znam, jeo kiflu na času, bilo i toga. I pravac kod direktora i sada dolazi i ja pitam, dobro, objasni mi zašto si pravio nered. Pa tako, malo sam htela da dođem do vas. Zašto? Pa da malo popričamo. A ovo je bio način da me izbacilo iz učionice, rekli kod direktorke i sada očekuje da me kaznite. Rekao, jel ti to očekuješ? Kaže, pa i ja u neku ruku moram da se opravdam. Znate, deca nas nadrastaju vrlo često, u vrlo, vrlo mnogo situacija dnevnih. I što je zanimljivo, oni takođe i kod roditelja traže autoritet, čak traže i da budu kažnjeni, što je takođe zanimljivo za mnoga mlade roditelje koji to... Jeste, da budu zapaženi, pa makar i preko kazne. Znači, najgora era mladušnosti. Najgore. Za trenutak ćemo ponovo prekinuti naš razgovor da čujemo ljude koji vama pomažu, a to su oni koje ste pomenuli, pedagog, psiholog i pomoćnik vaš, njihova imena su, vidjet ćemo. Da. Deca u našoj školi Vladislav Ribnikar, oglednoj školi, su kreativna, dosta znaju, vladaju mnogim informacijama i znanjima, ali su i opuštenija, slobodnija, komotnija, pa čak pomalo i nemirnija. Njihovi dometi su znatni, u raznim oblastima, na smotrama i takmičenjima postižu vrhunske rezultate,
rezultate koji mogu da služe na čast i prosvetnim radnicima i roditeljima. Deca često dolaze kod mene i koleginice da pitaju sasvim obične stvari, znate. Deca imaju, to su njima veliki problemi na ovom osnovnoškolskom uzrastu, a mislim da svaki dan, svaki roditelj treba da odvoji makar malo vremena da popriča sa svojim detetom, ne samo vezano za školu. Uglavnom se ta komunikacija između roditelja i dece svede na to šta je bilo u školi, kakve su ocene, da li te ovaj nastavnik ili onaj pitao. Tako da to nije dobra komunikacija. Treba sesti pa sa decom popričati i ostalim problemima, a deca ih zaista imaju mnogo. I nije tu potrebno mnogo vremena. Posebno apelujem na očeve koji su prezauzeti u toku dana, ali uveče mogu da odvoje mnogo više vremena, da mnogo manje pročitaju dnevne štampe, gledanje televizije, da sednu sa decom i da popričaju i sa ženskom, a pogotovo sa muškom decom, što je izuzetno važno zbog identifikacije. Mislim da ponekad nije važno razgovarati svakodnevno sa detetom. Mislim da je daleko važnije prepoznati kod deteta i radost i bol i tugu. I nastavnik i roditelj to treba da prepozna. Osećanje koje roditelj treba da ima u onom momentu kada dete to doživi, dete prepoznaje i tada mu je daleko lakše i daleko je srećnije kada vidi da ista osećanja reflektuje na svoje roditelje ili na svoje nastavnike. To je neki fluid koji se kreće između vaspitanika i onih roditelja, nastavnika, koji je neophodan deci u odrastanju, u razvoju, a nama je svakako neophodan jer je veliki podsticaj i usmerava nas na dalje vaspitne elemente koje mi koristimo u radu, u obrazovanju. Evo, psiholog vaše škole, gospođa Ikavac, nam je govorila o tome kako treba prepoznati osjećanje u detetu. Ono što sam ja prepoznala, boraveći u vašoj školi, to je da su sva deca hrlila ka nama sa željom da nešto kažu. Vrlo im je bilo stalo da budu snimljeni i da se njihov glas čuje, što mi odrasli vrlo često zaboravljamo. Vrlo je važno da deca budu, da im pružite mogućnost da se pokažu, da pokažu šta znaju. Ona nemaju tu prepreku, znate, tek na uzrastu pubertetskom postaje ta prepreka, jedna doza stida da se pojavite pred publikom. Međutim, do tog uzrasta svi žele da budu viđeni, da se dobro čuju, da prikažu ono što znaju. I u našoj školi se o tome mnogo vodi računa. Mi ih stalno izvodimo na neke priredbe ili priređujemo sami u okviru škole nekakve predstave u kojima će se deca iskazati. Ne samo talentovana za glumu ili određenu umetnost, nego jednostavno i turnir košarke je predstava. Postoje navijači koji će videti talentovane. Čini mi se da je najvažnije pratiti interesovanje deteta. Pratiti i onda u trenutku kada je raspoloženo da ga pokaže drugima, da ga prikaže, iskoristiti to i dati mu tu mogućnost da se pojavi negde, na ekranu ili bilo gde. Mislim da je marketing u stvari sastavni deo života, pa čak i jedne škole. Vi ste rekli da su se oni tekako raspitivali kada će biti emisija. Da, bili su jako nestrpljivi. Čak su me pitali da li ja imam neku vezu, da vi njima prikažete kasetu, da oni to vide kako su ispali, pa da eventualno tu se nešto još dotera. Jako im je bilo važno kako će izgledati. Kad sam ja kazala da sam ja videla kasetu i da su sjajni, da nemam nikakvu primedbu, naprotiv, onda su strašno bili izgoreli od želje da cela škola zna, i ne samo škola, da će ta emisija biti tad i tad i da će učestvovati baš oni. Malo često dok je išao prilog, vi ste rekli da želite još nešto da dodate u vezi sa Duškom Radovićem i roditeljima. Pa podsjetimo se, uvek je divno podsjetiti. Znate ovaj slogan, da, slogan pod kojim ide naša sada već tradicionalna priredba koja se zove Kermes, u stvari družionica ili prodajni bazar, sve to obuhvata na kraju školske godine, ide pod sloganom stiha Duška Radovića da roditelji često beže sa posla, deca često beže iz škole, štete što to vreme ne provedu zajedno. Tako da mi to organizujemo bar jedan put godišnje, na kraju godine, tradicionalno, i onda organizujemo druženje roditelja i dece, s tim što roditelji su zaduženi da nabave svu moguću robu za prodaju.
deca su prodavci, sva zarada ide u kompjuter, odnosno obračunava se i evidentira u kompjuteru škole, tako da svako odeljenje ima svoj konto. I kada im zatreba za nešto, mi ne moraju da nam obrazlažu uopšte zašto, oni imaju pravo na svoju sumu i tako. Skoro se dogodilo ovako kao jedna epizodica. Trebalo je da kupe zavese jedno odeljenje, došli su kod mene i rekli su: direktorka, mi imamo na računu 135 dinara od prošle godine. I ja sam rekla: sve u redu, idite u računovodstvo, donesite profakturu za zavese. To su oni sve uradili u prodavnici, pritom su to mališani, doneli profakturu, mi smo uplatili zavese, oni su namestili. Učimo ih i da budu domaćini. I da ne zaboravimo, vi imate otvorena vrata, imate đačku poštu, vi redovno sa njima komunicirate i pismenim putem. Da li su ta pisma anonimna? Ne, ja ne dozvoljavam da deca pišu anonimna pisma. Smatram to uopšte u jednoj komunikaciji krajnje neprimerenim. Znate, ja sam imala tih anonimnih pisama u svom radu, direktorskom toliko i prijave i tako dalje, da mi je to jako ružno. Naučili smo decu da moraju potpisati svako svoje pismo i dobijaju odgovor od bilo koga u školi kome je pismo upućeno, rok je 15 dana da se odgovori na korespondenciju. Ja primam dosta pisama i vrlo su zanimljiva i čuvam ih, dragocena su mi, jer kroz ta pisma vidite šta sve u školi oni žele još, kakve ideje vam, vrlo mnogo ideja vam daju kroz ta pisma, a naravno pričaju o svojim problemima i onome što ih muči. Zanimljivo je, nikada ništa ružno nastavnicima ne pišu. Vi ste dosta toga novog uveli, zaista smo imali priliku to da se uverimo. Međutim, bilo bi zanimljivo da nam kažete šta vi još želite da uvedete u vašu školu, s obzirom da pred vama stoje još 4 godine. A nadam se 4 dobre godine, ne kao ove prethodne 4. I ko zna koliko još. Ja se nadam, zaista. Pa mene su ove 4 prethodne godine onemogućile da završim projekat uređenja škole, znači samo uslovi rada, oni osnovni uslovi rada. Sljedeće 4 godine sam namerila da posvetim zaista jednom usavršavanju tog nastavnog procesa i uvođenju nekih, ako je to ikako moguće, daću sugestije tamo gde treba, nekih predmeta fakultativno ili čak i u vrlo malom fondu časova, jedan put u 15 dana, za koje ja smatram da su neophodni u našim školama. Da li je to možda veronauka? Veronauka svakako fakultativno smatram da treba da postoji u školama kao predmet. Međutim, ne treba zaboraviti da smo mi ipak multikonfesionalno društvo i da moramo odrediti, dati slobodu da se izabere jednostavno taj čas. Naši pravoslavci, govorim pošto sam pravoslavka, će izabrati možda veronauku, ali oni koji su druge konfesije mogu izabrati alternativno u tom trenutku za vreme tog časa, možda predavanje o etici, o moralu i tako dalje. To bi svakako trebalo uvesti u škole. I druga stvar koju bih uvela, to su te takozvane obavezne psihološke radionice. To postoji u svetu, ali to bih zaista uvrstila u nastavni sadržaj. Šta bi one podrazumevale? Podrazumevala bi kontakt između roditelja, dece i stručnjaka, psihologa, pedagoga, pak socijalnog radnika, znate. Jer i direktor škole, i nastavnik, i učitelj su vrlo često i psihoterapeuti, i bračni savjetnici i tako dalje. Dakle, jedna grupa stručnjaka, ali pritom svakako roditelji zainteresovani za problem moraju biti prisutni u svoju decu. Jednostavno, razmene mišljenja, se čuje šta se dešava. Komunikacija nedostaje. Također ste pominjali da bi deca trebalo da uređuju školu, kvartove i tome slično. Da. Uvela bih još jedan predmet pod obavezno, a to je lepo ponašanje ili kultura ponašanja i govorenja. To nam jako nedostaje u komunikaciji. Govorimo svima nama. Dakle, deca moraju i to da nauče i to bi bio jedan od predmeta. Kažem, pojavljivao bi se u nekim vremenskim intervalima, neredovno svake nedelje, ali svakako bi morao da postoji. A što se tiče nekog ostalog angažmana u školi, veoma je bitno da svako dete, kad prekorači prag škole, osjeća se bezbednim. Znate, to je jedan element koji mi zaboravljamo. Mi smo strašno mnogo pažnje posvetili bezbednosti dece u školi. Da se osjeća bezbednim, da je u svome, svoj na svome, da su to neki ljudi koji brinu o njemu i koji ga vole. Neke stvari, naravno, kad prekorači prag škole, on ulazi u onaj svet koji jeste oko nas. Da ne zaboravim, samo pred krajem emisije, vi ste također autor mnogih udžbenika iz francuskog jezika, evo tu su pred nama.
jedva sam vas ubedila da ih donesete. Evo, nadam se da će naši gledalci imati prilike evo da vide. Znači, Bonjour la France, francuski jezik za osmi razred i druge razrede, tako da, za sve razrede. Da, od petog do osmog u osnovnim školama, da. Peti do osmog. Imate vremena i za to? Pa to je, da vam iskreno kažem, jedno moje veliko uživanje. Ja sam sa uživanjem pisala te udžbenike jer sam mislila da u našoj toj pedagoškoj stvarnosti pokušam da primenim neke iskustva iz učionice jer smatram da praktičari mogu ipak objektivnije da sagledaju taj sadržaj koji treba ponuditi deci nego što su to recimo teoretičari. I onda sam pokušala da pomirim metodologije francuske po kojima radi škola Ribnikar sa nekim iskustvima u našim učionicama, znači u nekoj našoj pedagoškoj stvarnosti i da tu recimo nastanu te knjige, ta serija udžbenika koja mi je činila veliko zadovoljstvo kad to sam radila. Da li imate probleme u školi, s obzirom da je to jedan prilično pred kraj, naročito, znači 13-14 godina, pomalo problematičan uzrast? Da li ima pojave nekih negativnih, da li ima nekih negativnih pojava? Znate što, u školi uvek ima problema, ali nema nikada problema s decom, ako na pravi način radite stvari. Problema ima s odraslima. Odrasli su problem. Ne, mi nemamo nikakav problem vaspitne zapuštenosti u školi, jer se odmah angažuju ljudi, stručnjaci, mi na kraju krajeva vrlo to predano odradimo i ne možemo da kažemo da imamo probleme. Znate, u drugim školama sigurno da postoje, ali mi smo se jako trudili da to ne bude. Iako se škola nalazi u samom centru grada gde se i tekako što događa. Da, događa se, ali ako ste u centru grada i ako imate razumevanje stručnih službi grada, pogotovo opštine Vračar, ja moram ovom prilikom stvarno da iskoristim moment i da pohvalim SUP Vračara. Mi toliko poviku na bezbednost grada, oni jako mnogo brinu o našoj školi, bezbednosti đaka i ne samo naše škole, nego celog Vračara. I ako imate tu dobru saradnju, ako imate efikasne provere i dobre, recimo, domare, kao što ja imam sva sreća, koji će brinuti o bezbednosti unutra, onda su zaista verovatnoće minimalne da se dogodi nešto strašno. Vesna, vi gotovo celi dan provodite u školi. Da li vi imate decu? Ne, ja nažalost nemam dece. Da li je to kad negde zasmetalo, kako drugi reaguju na to? Ja imam 2000 đaka ili da budem precizna, oni imaju mene, što je, ja mislim, još više što mogu da ponudim. Pa se smetalo jer mi smo ipak u jednom patrijarhalnom ambijentu i ljudi podrazumevaju da morate uvek ličiti na ostale porodice. Ja lično mislim kada bi svako ko ima decu osvetio bar delić pažnje i nekom drugom detetu osim svoje deci, da bi sva deca bila potpuno zbrinuta i zadovoljna. Mislim jednostavno da neko gore odredi, da neko brine o mnogo dece, a neko samo o svojoj i tako to ide. I ja mislim da je to dobro. Naravno, evo, imali su prilike mnogi možda budući učitelji, nastavnici da čuju kakva su naša deca i koliko ljubavi je potrebno baviti se njima, pa i možda neće biti najneophodnije u životu ta materijalna sigurnost, nego će se i oni opredeliti za tako nešto, baš u ime ljubavi, kao što ste to vi uradili. Vesna, hvala na učešću u ovoj emisiji. Evo, za kraj čućemo još jednom pesmu koju oni vama kada pevaju. Pa, obično kad hoće da me odobrovolje, pevaju je, shvatili su još prošle godine da mi se ta pesma dopada, da zapravo odražava jedan tako duh vremena u kome živimo i da je nostalgična u jednom određenom smislu. Jer uvek se ja svake godine, ne samo ja, sve moje kolege, rastemo sa jednom generacijom, a primamo jednu novu. Tako da je, oni otpevaju svaki put kad hoće nešto da izvuku od direktora i nastavnika. Hvala Vesna na učešću u ovoj emisiji i želimo još puno godina da provedete u ovoj školi u kojoj ste od najranije mladosti. Hvala vam. Hvala vam. Da čujemo.
zanimljivo djeca uopšte doživljavaju na takav način. To su situacije počev od materijalnih, preko emocionalnih, do situacija koje su krajnje operativne dnevne. Mislim da je to dobro i mislim da je to ono što je suština mog posla. Jer biti direktor škole, škola ne bi postojala bez dece. Znači, osnovno je sa tom decom imati pravi kontakt. Kad kažete deca, ima oko 2000 đaka i duplo roditelja, ali tako? Jeste. Kakav je vaš kontakt sa roditeljima? Da li oni dolaze kod vas i da li uopšte imate želju sa njima da razgovarate? Sa roditeljima imam manju želju da razgovaram nego sa decom, jer deca su iskrena. Roditelj instinktivno, nesvesno, u najboljoj nameri, pravi grešku koju posle pokuša da maskira nepravim razlozima. Deca ne. Deca će vam otvoreno reći. Tačno kakva je situacija, naravno ako imaju poverenje u vas, poverenje ne smete nikada izneveriti. Ono što obećate ne smete nikada prekršiti. I deca vam to sve ispričaju. Roditelji su ovakvi i onakvi. Ima mnogo dobrih ljudi, mnogo humanih ljudi. Ovim vremenima nama su roditelji pomogli da škola stane na svoje noge. Dakle, govorim o uslovima rada. Velike firme na čelu kojih su bili roditelji naših učenika koje su ušle i pomogle, maksimalno su pomogli. Dakle, ima mnogo humanih ljudi. Pomognu na bilo koji način. Naravno, ima i onih drugih. Sa tim drugim ne volim da razgovaram ili sam vrlo kratka. Nekada sam i oštra. Znate, morate pokazati da postoji i direktor škole koji ne može istolerisati svakako ponašanje. Kažem vam, deca su sjajna. I deca, imali smo prilike da to čujemo u prošloj emisiji, i te kako umeju da kritikuju nastavnike, ali kada su roditelji u pitanju, tu to baš ne ide tako. Jednostavno, nemoguće je da su roditelji uvek u pravu. Oni svoje roditelje uvek pravdaju. Pa da čujemo još jednom, jedan delić takođe njihovog razmišljanja o tome koliko roditelji danas imaju vremena za decu. Da li misliš da danas odrasli imaju vremena za decu? Ovo je 21. vek, na koraku smo u 21. veku. Ljudi se sve više posvećuju poslu, a ne toliko ličnim zadovoljstvima i porodici. Tako da, i ono što roditelji odvajaju vremena za decu, verujte u današnje vremena, to je puno. Ali opet, ni to nije nerazvijenoj dečjoj duši dovoljno, jer detetu je naravno potrebna od prve, pa ne samo do sedme godine kao po rimskom pravu, nego od prve pa do kraja života, znači od prve do poslednje godine, ako je naravno to moguće, roditeljska ljubav. Ne znam, to je nešto, ja smatram da je to jedna od najvažnijih stvari koje postoje. Najvažnije je da dete raste u dobroj porodici, da ima roditeljsku ljubav i tako. Pa opiši nam tvoju porodicu. Pa ne znam, vlada je jedna sloga u njoj i tako. Kako vi komunicirate među sobom? Pa vrlo lepo komuniciramo stvarno, mada nekad ovako zbog nestašluka malo teže, ali baš držimo se svi zajedno. Koliko vas ima? Petoro. Dva brata još imam, petoro ukupno. Zajedno ručavate? Da, i to je isto jedna vrlo važna stvar, smatram, po nekoj tradiciji kao svi oko obroka, da se okupimo nešto, naročito nedeljom i tako. Ali, na primjer, moj otac, ako ima neki ručak, ne znam, sa poslovnim partnerima i to, on dođe kući bez obzira šta tamo ima da bi došao sa nama da ruča, da svi budemo zajedno. Nije mu uopšte važno šta jede, nego važno je da smo svi tu na okupu. A mama? Takođe, isto, kući, sve vreme domaćica je i provodi jako mnogo vremena sa nama. Mislim, sa decom i sa mužem, dobro, ali najviše sa nama. Jel ti primećuješ da se mama i tata vole? Da, izuzetno. Čak, ono, jako mi je drago zbog toga. Ne pamtim kad su se nešto posvađali i tako, jako dobar odnos imaju među sobom. A reci mi, kada neko od vas ima neki problem, kako vi raspravljate o tome? Da li svi zajedno? Svi zajedno, svi zajedno. Bukvalno. Tako, svi smo, svi neke dobre odnose održavamo, tako da nema, ništa ne postoje tajne među nama uopšte. Svi znaju sve. Roditelji, što sam rekao, današnje vreme, daću moj primer, nemaju toliko vremena da se bave sa mnom. Ali ja njih potpuno razumem, ni u jednom momentu ih nisam krivio, niti im to rekao. Znaš, mama ili tata, vi niste dovoljno sa mnom, a vidi, Janko i Marko su roditelji s njim.
I u svakom momentu ja apsolutno imam razumevanje za to i ovo što ste me pitali, da, roditelji u odnosu na te njihove obaveze sasvim dovoljno poklanjaju pažnju nama. Oni imaju dovoljno vremena, može se reći. Odnosno, oni nalaze dovoljno vremena. Jer i moj mama i tata rade. Znači, ne mogu ceo dan da budu sam. I ja takođe idem pomenute škole, ali oni, koliko god mogu, su sa mnom. Upoznali smo se malo čas pa si rekao da to kad mama je puno van kuće, to je mač sa dve oštrice. Objasni malo šta to znači. Pa to znači da moja mama, kada je tu, to je veoma lepo. Znači, ona, ako je sa mnom, uvek, svaki dan, znači ne radi, da je to stvarno lepo. Ali opet, ako radi, i ako stvara, i ako postiže, i ako je svakog dana sve bolje i bolje, sve jača i jača, to ipak mogu da kažem, da mogu da se ponosim svojom majkom. Znači, kao što sam rekao, to je mač sa dve oštrice. Što znači jednoga dana, kada se ti budeš oženio, da malo maštamo, rekli smo, da li bi volao da imaš ženu koja je van kuće ili ženu koja sedi kod kuće i čuva svoje dece? Pa, kao što sam rekao i za svoju majku, ako moja žena bude svo vreme u kući, meni će sigurno, pošto ću i ja da radim, da olakša posao kod deteta. Međutim, ako ona radi, ako postiže, ako stvara, ako dobija ugled, ja ću moći takođe da se hvalim kako ja imam pored sebe ženu, na koju mogu da se oslonim i na koju mogu da se oslonim. A da li ćeš prihvatiti da se ti baviš detetom, da ga kupaš, umivaš, pereš i tako dalje, uopšte sve to što ide uz bebu? Pa naravno, iako sam ja muško, ja mislim da je otac treba da treba da isto se ophodi prema detetu kao i majka. Zato što je njegov otac jednostavno to. Blago deci, Vesna, koja, blago roditeljima, izvinite, koji imaju takvu decu i blago vama što ih imate u ovoj školi, zaista su neverovatni. Šta vi mislite o svemu ovome što su rekli? Mislim da treba se setiti Duška Radovića. Sećate se onda kada smo svi reagovali na onaj njegov stih, počnite da tučete svoju decu kad primetite da liče na vas. Roditeljima se obraćao. Zaista, nemam, ja ponekad, jako sam svakoga dana sa decom, jako ovaj posao radim iz dana u dan i tako godinama. Ponekad ostanem potpuno van, ne samo, nije to bez teksta, nego jednostavno otkrivam u sebi neko novo osjećanje koje oni umeju da mi probude. Naprimjer, mali Filip. Zamislite vi to, ja nikad ne bih mogla da zamislim da će jedan dečak koji ipak ima samo 90 godina razmišljati na tu temu koliko je jedna žena svakim danom sve jače i jače i sve više dobije ugledu, znate. To su današnja deca, to su savremene porodice. I uvek se naljutim kada mi neko napravi poređenje i kaže pa kao da je neko sa mnom nekada radio, odnosi se na roditelje, što bih ja sada provodio vreme sa svojim detetom. Sve zaboravljajući da smo u nekom drugom veku i da smo na pragu nekog 21. kako to popularno kažu i da treba grabiti mnogo, mnogo vremena usput za svoje dete. A roditelje ga nemaju, jednostavno gube se. Jel vi to osjećate u školi? Kako da ne, kako da ne. Oni pokušavaju da u nama pronađu roditelje, odnosno tu dozu komunikacije. I pohvalu traže od nas, ali i kaznu. Znate, ima nekada dete zaista traži kaznu. Ja dovedu mi kod direktora škole, znate, već uobičajene situacije dnevne, kao nemira na času, pravio nered ili, ne znam, jeo kiflu na času, bilo i toga. I pravac kod direktora. I sada dolazi i ja pitam, dobro, objasni mi zašto si pravio nered. Pa tako, malo sam tela da dođem do vas. Zašto? Pa da malo popričamo. A ovo je bio način da me izbacilo iz učionice, rekli ti kod direktorke i sada očekuje da me kaznite. Rekao, jel ti to očekuješ?
kaže, pa i ja u neku ruku moram da se opravdam. Znate, deca nas nadrastaju vrlo često, u vrlo, vrlo mnogo situacija dnevnih. I što je zanimljivo, oni takođe i kod roditelja traže autoritet, da. Čak traže i da budu kažnjeni, što je takođe zanimljivo za mnoga mlade roditelje koji to... Jeste, da budu zapaženi, pa makar i preko kazne. Znači, najgore je ravnodušnost. Najgore. Za trenutak ćemo ponovo prekinuti naš razgovor da čujemo ljude koji vama pomažu, a to su oni koje ste pomenuli, pedagog, psiholog i pomoćnik vaš. Njihova imena su, vidjet ćemo. Da. Deca u našoj školi Vladislav Ribnikar, oglednoj školi, su kreativna, dosta znaju, vladaju mnogim informacijama i znanjima, ali su i opuštenija, slobodnija, komotnija, pa čak pomalo i nemirnija. Njihovi dometi su znatni u raznim oblastima, na smotrama i takmičenjima postižu vrhunske rezultate, rezultate koji mogu da služe na čast i prosvetnim radnicima i roditeljima. Deca često dolaze kod mene i koleginice da pitaju sasvim obične stvari, znate, deca imaju, to su njima veliki problemi na ovom osnovnoškolskom uzrastu, a mislim da svaki dan, svaki roditelj treba da odvoji makar malo vremena da popriča sa svojim detetom, ne samo vezano za školu. Uglavnom se ta komunikacija između roditelja i dece svede na to što je bilo u školi, kakve su ocene, da li te je ovaj nastavnik ili onaj pitao. Tako da to nije dobra komunikacija. Treba sesti pa sa decom popričati i ostalim problemima, a deca ih zaista imaju mnogo. I nije tu potrebno mnogo vremena. Posebno apelujem na očeve koji su prezauzeti u toku dana, ali uveče mogu da odvoje mnogo više vremena, da mnogo manje pročitaju dnevne štampe, gledanje televizije, da sednu sa decom i da popričaju i sa ženskom, a pogotovo sa muškom decom, što je izuzetno važno zbog identifikacije. Mislim da ponekad nije važno razgovarati svakodnevno sa detetom. Mislim da je daleko važnije prepoznati kod deteta i radost i bol i tugu. I nastavnik i roditelj to treba da prepozna. Osećanje koje roditelj treba da ima u onom momentu kada dete to doživi, dete prepoznaje i tada mu je daleko lakše i daleko je srećnije kada vidi da ista osećanja reflektuje na svoje roditelje ili na svoje nastavnike. To je neki fluid koji se kreće između vaspitanika i onih roditelja, nastavnika, koji je neophodan deci u odrastanju, u razvoju, a nama je svakako neophodan jer je veliki podsticaj i usmerava nas na dalje vaspitne elemente koje mi koristimo u radu, u obrazovanju. Evo, psiholog vaše škole, gospođa Ikavac, nam je govorila o tome kako treba prepoznati osjećanje u detetu. Ono što sam ja prepoznala, boraveći u vašoj školi, to je da su sva deca hrlila ka nama sa željom da nešto kažu. Vrlo im je bilo stalo da budu snimljeni i da se njihov glas čuje, što mi odrasli vrlo često zaboravljamo. Vrlo je važno da deca budu, da im pružite mogućnost da se pokažu, da pokažu šta znaju. Ona nemaju tu prepreku, znate, tek na uzrastu pubertetskom postaje ta prepreka, jedna doza stida da se pojavite pred publikom. Međutim, do tog uzrasta svi žele da budu viđeni, da se dobro čuju, da prikažu ono što znaju. I u našoj školi se o tome mnogo vodi računa. Mi ih stalno izvodimo na neke priredbe ili priređujemo sami u okviru škole nekakve predstave u kojima će se deca iskazati. Ne samo talentovana za glumu ili određenu umetnost, nego jednostavno i turnir košarke je predstava. Postoje navijači koji će videti talentovane. Čini mi se da je najvažnije pratiti interesovanje deteta. Pratiti i onda u trenutku kada je raspoloženo da ga pokaže drugima, da ga prikaže, iskoristiti to i dati mu tu mogućnost da se pojavi negde, na ekranu ili bilo gde. Mislim da je marketing u stvari sastavni deo života, pa čak i jedne škole. Vi ste rekli da su se oni tekako raspitivali kada će biti emisija. Da, bili su jako nestrpljivi.
Čak su me pitali da li ja imam neku vezu, da vi njima prikažete kasetu, da oni to vide kako su ispali, pa da eventualno tu se nešto još dotera. Jako im je bilo važno kako će izgledati. Kad sam ja kazala da sam ja videla kasetu i da su sjajni, da nemam nikakvu primedbu, naprotiv, onda su strašno bili izgoreli od želje da cela škola zna, i ne samo škola, da će ta emisija biti tad i tad i da će učestvovati baš oni. Malo često dok je išao prilog, vi ste rekli da želite još nešto da dodate u vezi sa Duškom Radovićem i roditeljima. Pa podsjetimo se, uvek je divno podsjetiti. Znate ovaj slogan, da, slogan pod kojim ide naša sada već tradicionalna priredba koja se zove Kermes, u stvari družionica ili prodajni bazar, sve to obuhvata na kraju školske godine, ide pod sloganom stiha Duška Radovića da roditelji često beže sa posla, deca često beže iz škole, štete što to vreme ne provedu zajedno. Tako da mi to organizujemo bar jedan put godišnje, na kraju godine, tradicionalno, i onda organizujemo druženje roditelja i dece, s tim što roditelji su zaduženi da nabave svu moguću robu za prodaju. Deca su prodavci, sva zarada ide u kompjuter, odnosno obračunava se i evidentira u kompjuteru u škole, tako da svako odeljenje ima svoj konto. I kada im je zatreba za nešto, mi ne moraju da nam obrazlažu uopšte zašto, oni imaju pravo na svoju sumu i tako. Skoro se dogodilo ovako kao jedna epizodica. Trebalo je da kupe zavese jedno odeljenje, došli su kod mene i rekli su: direktorka, mi imamo na računu 135 dinara od prošle godine. I ja sam rekla: sve u redu, idite u računovodstvo, donesite profakturu za zavese. To su oni sve uradili u prodavnici, pritom su to mališani, doneli profakturu, mi smo uplatili zavese, oni su namestili. Učimo ih i da budu domaćini. I da ne zaboravimo, vi imate otvorena vrata, imate đačku poštu, vi redovno sa njima komunicirate i pismenim putem. Da li su ta pisma anonimna? Ne, ne, ja ne dozvoljavam da deca pišu anonimna pisma. Smatram to uopšte u jednoj komunikaciji krajnje neprimerenim. Znate, ja sam imala tih anonimnih pisama u svom radu, direktorskom toliko i prijave i tako dalje, da mi je to jako ružno. Naučili smo decu da moraju potpisati svako svoje pismo i dobijaju odgovor od bilo koga u školi kome je pismo upućeno. Rok je 15 dana da se odgovori na korespondenciju. Ja primam dosta pisama i vrlo su zanimljiva i čuvam ih, dragocena su mi, jer kroz ta pisma vidite šta sve u školi oni žele još, kakve ideje vam, vrlo mnogo ideje vam daju kroz ta pisma, a naravno pričaju o svojim problemima i onome što ih muči. Zanimljivo je, nikada ništa ružno nastavnicima ne pišu. Vi ste dosta toga novog uveli, zaista smo imali priliku to da se uverimo. Međutim, bilo bi zanimljivo da nam kažete šta vi još želite da uvedete u vašu školu, s obzirom da pred vama stoje još 4 godine. A nadam se 4 dobre godine, ne kao ove prethodne 4. I ko zna koliko još. Ja se nadam, zaista. Pa mene su ove 4 prethodne godine onemogućile da završim projekat uređenja škole, znači samo uslovi rada, oni osnovni uslovi rada. Sljedeće 4 godine sam namerila da posvetim zaista jednom usavršavanju tog nastavnog procesa i uvođenju nekih, ako je to ikako moguće, daću sugestije tamo gde treba, nekih predmeta fakultativno ili čak i u vrlo malom fondu časova, jedan put u 15 dana, za koje ja smatram da su neophodni u našim školama. Da li je to možda veronauka? Veronauka svakako fakultativno smatram da treba da postoji u školama kao predmet, međutim, ne treba zaboraviti da smo mi ipak multikonfesionalno društvo i da moramo odrediti, dati slobodu, da se izabere jednostavno taj čas. Naši pravoslavci, govorim pošto sam pravoslavka, će izabrati možda veronauku, ali oni koji su druge konfesije mogu izabrati alternativno u tom trenutku za vreme tog časa, možda predavanje o etici, o moralu itd. To bi svakako trebalo uvesti u škole. I druga stvar koju bih uvela, to su te takozvane obavezne psihološke radionice. To postoji u svetu, ali to bih zaista uvrstila u nastavni sadržaj. Šta bi ona podrazumevala? Podrazumevala bi kontakt između roditelja, dece i stručnjaka, psihologa, pedagoga, pak socijalnog radnika, znate. Jer i direktor škole, i nastavnik, i učitelj su vrlo često i psihoterapeuti, i bračni savjetnici itd. Dakle, jedna grupa stručnjaka, ali pritom svakako roditelji
zainteresovani za problem moraju biti prisutni u svoju decu. S jednostavno razmene mišljenja se čuje šta se dešava. Komunikacija nedostaje. Takođe ste pominjali da bi deca trebalo da uređuju školu, kvartove i tome slično. Da. Uvela bih još jedan predmet pod obavezno, a to je lepo ponašanje ili kultura ponašanja i govorenja. To nam jako nedostaje u komunikaciji. Govorimo svima nama. Dakle, deca moraju i to da nauče i to bi bio jedan od predmeta. Kažem, pojavljivao bi se u nekim vremenskim intervalima, neredovno svake nedelje, ali svakako bi morao da postoji. A što se tiče nekog ostalog angažmana u školi, veoma je bitno da svako dete, kad prekorači prag škole, osjeća se bezbednim. Znate, to je jedan element koji mi zaboravljamo. Mi smo strašno mnogo pažnje posvetili bezbednosti dece u školi. Da se osjeća bezbednim, da je u svome, svoj na svome, da su to neki ljudi koji brinu o njemu i koji ga vole. Neke stvari, naravno, kad prekorači prag škole, on ulazi u onaj svet koji jeste oko nas. Da ne zaboravim, samo pred krajem emisije, vi ste takođe autor mnogih udžbenika iz francuskog jezika. Evo, tu su pred nama. Jedva sam vas ubedila da ih donesete. Evo, nadam se da će naši gledalci imati prilike da vide. Znači, Bonjour la France, francuski jezik za osmi razred i druge razrede, ali tako za sve razrede. Da, od petog do osmog u osnovnim školama, da. Peti do osmog. Imate vremena i za to? Pa to je, da vam iskreno kažem, jedno moje veliko uživanje. Ja sam sa uživanjem pisala te udžbenike jer sam mislila da u našoj toj pedagoškoj stvarnosti pokušam da primenim neke iskustva iz učionice jer smatram da praktičari mogu ipak objektivnije da sagledaju taj sadržaj koji treba ponuditi deci nego što su to recimo teoretičari. I onda sam pokušala da pomirim metodologije francuske po kojima radi škola Ribnikar sa nekim iskustvima u našim učionicama, znači u nekoj našoj pedagoškoj stvarnosti i da tu recimo nastanu te knjige, ta serija udžbenika koja mi je činila veliko zadovoljstvo kad to sam radila. Da li imate problema u školi, s obzirom da je to jedan prilično pred kraj, naročito, znači 13-14 godina, pomalo problematičan uzrast, da li ima pojave nekih negativnih, da li ima nekih negativnih pojava? Znate što, u školi uvek ima problema, ali nema nikada problema s decom ako na pravi način radite stvari. Problema ima s odraslima. Odrasli su problem. Ne, mi nemamo nikakav problem vaspitne zapuštenosti u školi jer se odmah angažuju ljudi, stručnjaci, mi na kraju krajeva vrlo to predano odradimo i ne možemo da kažemo da imamo probleme, znate, u drugim školama sigurno da postoje, ali mi smo se jako trudili da to ne bude. Iako se škola nalazi u samom centru grada gde se i tekako što događa. Da, događa se, ali ako ste u centru grada i ako imate razumevanje stručnih službi grada, pogotovo opštine Vračar, ja moram ovom prilikom stvarno da iskoristim momenat i da pohvalim SUP Vračara. Mi toliko poviku na bezbednost grada, oni jako mnogo brinu o našoj školi i bezbednosti đaka i ne samo naše škole, nego celog Vračara. I ako imate tu dobru saradnju, ako imate efikasne provere i dobre, recimo, domare, kao što ja imam sva sreća, koji će brinuti o bezbednosti unutra, onda su zaista verovatnoće minimalne da se dogodi nešto strašno. Vesna, vi gotovo celi dan provodite u školi. Da li vi imate decu? Ne, ja nažalost ne imam dece. Da li je to kad negde zasmetalo, kako drugi reaguju na to? Ja imam 2000 đaka ili da budem precizna, oni imaju mene, što je, ja mislim, još više što mogu da ponudim. Pa se smetalo jer mi smo ipak u jednom patrijarhalnom ambijentu i ljudi podrazumevaju da morate uvek ličiti na ostale porodice. Ja lično mislim kada bi svako ko ima decu posvetio bar delić pažnje i nekom drugom detetu osim svoje deci, da bi sva deca bila potpuno zbrinuta i zadovoljna. Mislim jednostavno da neko gore odredi da neko brine o mnogo dece, a neko samo o svojoj i tako to ide. I ja mislim da je to dobro. Naravno, evo, imali su prilike mnogi možda budući učitelji, nastavnici da čuju
kakva su naša deca i koliko ljubavi je potrebno baviti se njima, pa i možda neće biti najneophodnije u životu ta materijalna sigurnost, nego će se i oni opredeliti za tako nešto baš u ime ljubavi, kao što ste to vi uradili. Vesna, hvala na učešću u ovoj emisiji. Evo, hvala. Za kraj čućemo još jednom pesmu koju oni vama kada pevaju? Pa obično kad hoće da me odobrovolje. Pevaju je, shvatili su još prošle godine da mi se ta pesma dopada, da zapravo odražava jedan tako duh vremena u kome živimo i da je nostalgična u jednom određenom smislu. Jer uvek se ja svake godine, ne samo ja, sve moje kolege, rastemo sa jednom generacijom, a primamo jednu novu. Tako da je, oni otpevaju svaki put kad hoće nešto da izvuku od direktora i nastavnika. Hvala Vesna na učešću u ovoj emisiji i želimo još puno godina da provedete u ovoj školi u kojoj ste od najranije mladosti. Hvala vam. Da čujemo.